Roditelji traže da se izvrši rekonstrukcija tragičnog događaja. Odgovor na pitanje je šta će biti sa dečakom koji je izvršio zločin, kao i sankcije za ljude koji su u javnost izneli spisak sa imenima dece iz odeljenja. Traže i hitnu suspenziju direktorke škole, školskog psihologa i pedagoga, i to radi utvrđivanja odgovornosti za tragični događaj, ali i plan za kasnije postupanje prema učenicima i roditeljima 7.2 odeljenja. U pismu upućenom svim nadležnim institucijama navode i da su neinformisani i obmanjivani i da ne znaju kakvi su ciljevi i načini za upravljanje kriznom situacijom. Na jedan od događaja koji se, i to bez znanja roditelja, desio u školi nakon tragedije, saznalo se u Utisku nedelje od oca nastradale devojčice, Slobodana Negića. Doktorka Ranka Radulović je 5. maja unutar osnovne škole Vladislav Ribnikar videla na hodniku decu koja su došla da uzmu neke stvari svoje škole i među tom decom igrom slučaja bila Sofina, jedna od Sofinih najboljih prijateljica. Ona je pod okriljem te škole, uz znanje direktorke te škole, decu uvela u kabinet i tamo im puštala narodnu muziku i navodila ih i govorila o tome da treba da se povežu sa duhovima i dušama svojih mrtvih prijateljica i prijatelja. Doktorka Ranka Radulović je prvo odgovorila ocu na Facebooku, a onda je stigla i njena pisana izjava da je decu uplakane zatekla u školi i da je u potrebi da ih zaštiti odvela u kabinet gde je puštena samo jedna pesma, i to ona koja je na poslednjoj ekskurziji pevao njihov ubijeni drug. Da je tragedija celokupno društvo zatekla nespremnim, napominje za insajder i psihološkinja Anka Marjanović-Radonjić. Rekla bih da nas je sve zateklo ovo. I u tom smislu da jeste bilo iznenađenje. Mi se prvi put susrećemo sa tragedijom ovih razmera. Tako da sad neke stvari verovatno da su se brzopleto uradile, ja to ne sumnjam, ali znate, niko od nas nije dovoljno stručan za sve ovo što se desilo. Školska godina je nasilno prekinuta, a pitanje povratka u školu podelilo je i javnost i roditelje, na kraju i struku. Niko nema jasno rešenje. Čini mi se da se ta priča povratka ili ne, malo se pravi jedna podela i predstavlja kao jedna mera empatije. Ko hoće u školu nema empatiju, ko neće, taj ima. To nije slučaj. Školska godina je gotova. Ona je na nasilan i na najgori mogući način prekinuta. I mi ne možemo uopšte da pričamo o nekom prirodnom nastavku škole. To je apsurdno. Ona je gotova. Ali kako sad živeti, preživeti ovu situaciju? Postoje zaista deca koja žele da odu, ne zato što nemaju empatiju, nego što traže neku strukturu i pomoć u okrilju te škole. Hoće da budu u zajednici, hoće da budu sa nastavnicima, razrednima, na kraju sa nekim psiholozima koji rade sa njima. Neka deca ne žele. Mislim da je važno poštovati pre svega potrebu dece. Život ide dalje. Možda jeste tačno, ali je teško izgovoriti. Kako dalje? Pogotovo kada su u pitanju porodice koje su izgubile decu. Deca koja su preživela, bili svedoci zločina koje je u sred škole počinio njihov drugi sklupe. Najvažnije, smatra psihološkinja Marjanović-Radonjić, da tragamo kako da najmanje štetimo, a najviše pomaže. Što se dece tiče, mislim, pre svega oprezno, oni su tu prvo najizloženiji bili, najosjetljiviji, i mislim da je nekako i to preterano priča o tome, kao i potpuno odsustvo, isto da su neka dva ekstrema koja nisu poželjna. Jer oni biraju svoj tempo. Bitno je otvoren biti za priču kada su oni zainteresovani, da i roditelji pa i otvoreno i pokažu i svoje i tugovanje i svoj strah. Ne možemo mi da prikrivamo tako nešto krupno, niti da se pravimo da to ne postoji. Važno je da dodatno ne zastrašuju decu, da nekako svoje strahove koliko mogu da ne prenose na njih. Vraćanje poverenja sada je jedan od izazova. Roditelji često mogu da budu dovoljna podrška. Nekad je samo to u kući način na koji se ophode ili vraćaju poverenje u odrasle, koji pružaju sigurnost, ne izbjegavaju da razgovaraju svemu tome. Nekad su zaista roditelji, mislim, oni su
prva ta, nekako prvi kojima se obraćamo i nekad budu i dovoljni. Tako da, da malo i poveruju u neke svoje roditeljske kompetencije da će ovo preživeti i oni i njihova deca. Umesto najave povećanja broja školskih policajca, psihološkinja Marjanović Radonjić kaže da bi više volela da je čula da su otvorena nova radna mesta za specijalne pedagoge. Su ljudi koji su završili defektološki fakultet i koji su obučeni za rad, na primjer, sa maloletničkom delikvencijom. Ona u ovom ili onom vidu postoji gotovo u svakoj školi. Ja koliko sam čula decu, neki od njih se sigurnije osjećaju zato što je tu policija. Mnogima je to znak da se nešto vanredno i opasno dešava. Ali razumem i da je sada pojačana bezbednost i treba i kako ne bi bilo. Ali na duže staze mislim da je jako važno da se radi na toj unutrašnjoj zaštiti, na tom osjećaju sigurnosti dece koji ne ide kroz to spolja. Znate, ne čuva vas pištolj, nego poverenje, to što umete da prepoznate opasnost, što ste dovoljni, imate poverenje da se obratite nekom, što verujete da će taj neko moći da vas zaštiti. Na kraju, najvažnije je poverenje, a toga sada nema dovoljno. Zato je pre svega važno, kaže psihološkinja, da roditelji veruju u sebe i u svoju ljubav, a tu su i brojni psiholozi koji su volonterski ponudili pomoć.